Jedno interesantno pitanje. Početkom ove nedelje neko je okrivio, bilo je naravno tu i realnih priča o poplavama i tako dalje, međutim neko je okrivio Boga. Vrlo je zgodno kriviti Boga za nešto. Pa ako je kriv Bog za ono što nam se sve dešavalo što se tiče poplava, onda daj više da ne plaćamo vodne doprinose koje smo do sad plaćali, nego da damo te par u crkvu, džamiju, sinagogu ili gde god. Jer ako je on odgovoran za to, onda njemu da plaćamo, a ne vodoprivrednoj zajednici ili kako god se to naziva. Idemo da vidimo kako su ljudi nastradali, ali i postavljamo pitanje šta sad? U Jameni šitskom selu se užurbano raščišćava teren, tu su ogromni buldožeri i bageri koji sada rade stvarno korisne stvari i sada je sve lepo organizovano da se koliko može pomogne. Tu su jedinice čak crnogorske i kopnene vojske koje pomažu dosta, a po ovome koliko je ovo selo bilo poplavljeno, Crna Gora je zamalo mogla da pošalje mornaricu u ovo sremsko mesto. Kako se sve ovo dogodilo? Pukli su nasipi na Savi u Hrvatskoj i svi masovni pokušaj samih meštana sela da vodu zustave su jednostavno propali. Sad, neko je rekao da je za sve ovo kriv Bog. Da je sve do Boga, ma koje veroispovesti da pripadate, ljudi bi se još uvek šetali goli u rajskom vrtu, a i crkva verovatno ne bi morala da se štiti džakovima od poplava. Međutim, u Jameni ljudi, meštani imaju drugačiju verziju. Oni su na račun Boga, ili da kažemo crkve, uplaćivali vrlo skromne donacije, ali su zato debelo plaćali odvodnjavanje. Ne znamo šta je Bog isporučivo za te dobrovoljne priloge, ali seljaci tvrde da vodoprivredna preduzeća nisu radila ono zašto su ih plaćali, u zamenu za obavezno plaćanje odvodnjavanja. Čuli smo na televiziji optužbu da je za sve ovo kriv Bog. Evo i za vas stoji krst, tu je crkva. Kome ste se žalili, Bogu, ili imate neku vašu ideju o tome da li se ovo moralo se dogodi? Pa nije Bog kriv za to, ali ja mislim da je dosta uzroka tu koji su, znači, odvodnjavanje. Vodna zajednica od 84. godine u Jamenu nije došla da te kanale pročišćava. Znači, 84. godine kad je iskopa, nikad više nisi došla u Jamenu. Znači, to je stvarno, a odvodnjavanje je najveća stavka u poljoprivredi. I vi ga plaćate redovno, jel? Mi ga plaćamo redovno, i što je to, i već je kiše kad budu. Iz kanala izlazi voda nama u njive. Znači, može da se vidi i sad da se to drveće, to se stabla. Ogrom, u kanalima, znači lisice su zatrpale i sve, i ja ne znam, stvarno je ovo maština, znači plaćamo to, a niko, kažem, 30 godina nije došao u Jamen. Su vama stradali mašine ili samo meni polja? Meni su tri traktora i kombaj, znači ovde kući, znači to je sve bilo i u kući, cela, znači kuća pod vodom, znači neki 50-60 cm u kući voda, a znači do pojasa je bila voda u dvorištu, evo i sad, ja ne znam koliko sad ima, sad sam došao i tu sam prijavio tu štetu. Mada je sada, evo vidite, u Jameni se nalaze ove teške mašine, neposredno pre nego što je selo poplavljeno, radio je samo jedan mali bager koji je pokušavao da preusmeri vodu. Seljaci su praktično sami branili selo poplava i očekivano nisu uspeli. Milan Savić, zvani Šećer, koji je sam godinama čistio kanale od svojih para, tvrdi da ovo nije moralo ovako da se završi i ukazuje na primjer Hrvatske, gde ista reka teče, ali su štete mnogo manje. Moglo je dosta da se mi tu noć kada je voda dolazila, jedan ICB je bio bager samo da brani selo. Kada su došla ta mašinerija, već je bilo dobar deo sela poplavljen i nisu radili sat vremena i svi su nakusani onda i gotovo. Pa imam drugare, evo to je susedno selo u Soljanima. Čuli smo se telefonom zbog vodostaja šta se dešava. Oni su svoje kanale istarupirali pre godinu dve dana. Čisti su im i plus su pravili dodatne kanale, usmjeravali vodu i sa vrećama punili pesak i pravili naspe kraj kanala. Tako da su sve usmjeravali. Jedino selo što sam ja čuo, to su Strošnici i Račinovci gde je puko nasp. Oni su dobili vodu, ovo je sve ostalo, da kažem, dobar deo suvo dalje. Sada znači, zahvaljujući i kanalima i aktivnosti. Da, i organizacija, jeste. Nego eto šta je bilo, bilo je, ali šta sad? 90% atara je poplavljeno. Ovo su sve aluvijalna zemljišta, kada se ovde napravi blato, to traje i traje. Naravno, svi sad pričaju presejavanje, prosejavanje, spašavanje, od ta posla ovde nema ništa. Čime će da preseju? Šta da seju? Neke restove od nekog semena što je preostalo ove godine jer niko nije hteo da ga kupi. Ovim ljudima treba konkretna pomoć, dizel, pare, đubrivo. Poljoprivrednici ovde rade puno agrotehniku, samo pogledajte pšenicu, koliko su je dobro isprskali fungicidima, još nije počela da truli. A evo koliko koju vodi, ali ipak to je pitanje dana. Sve ovo ovde će utruliti, istruliti i sušiti se. Nema šanse za mesec dana najmanje, pošto nam je gusta zemlja, ne propušta vlagu.
Plužni džon je negde na možda 35 centimetara, tako da od tog posla teško da ćemo moći šta uraditi. Čekajte, znači ovo totalno nema šanse sad nešto da se posle, ne, ovo mora da ostane ovako do jeseni. Ovo prvo Sava je puna, ta voda ne odlazi, kanali su totalno, ja sam upozoravao pre mjesec dana i na emisiji, na Happy emisije bilo i vodoprivredu čovjeka u Novom Sadu koji je zadužen, zvali smo da se kanali čiste, da se tarupiraju, da se promuljaju, da napravimo crpne stanice, da valja sve to zaraslo i vrbe imate ogromno drveće u tim kanalima, nije ništa rađeno, tako da ne znam stvarno šta će biti od nas u nezgodnoj smo situaciji. Ne znamo ništa, za sad nam samo spominju neko seme da će nam za presejavanje, niko ne spominje ni državnu zemlju, ni repromaterijal, ni ne znamo ništa još. A mislite će to seme da reši neke stvari? Pa mislim da teško, da nema tu, jer jako mnogo vode ima i to... Ni ne možete posejati? Ima jedan deo ovam atara na Subotištu. U tom se ne zna koje je čija njiva, koliko je vode prošlo, verovatno, jer tamo još uvek teče voda, no, strašno. Ostalo nam je, zaduženi smo, repromaterijal, gorivo, potrošili smo se, na jesen treba ponovo ulagat, orat, odakle, kako, šta, ni sami ne znamo, ako država ne pobrine se za te ljude. Teši me samo eto što smo mi jedino tu selo u Sremu, Moroviće, na neki način su spasli sa tim nasipima. Kakve će pouke da se ovde vide? Naravno, možemo da okrivimo Boga za sve, ne samo za poplave, nego i za sve drugu životu. No, kako kaže ruska poslovica, moli se Bogu, ali plivaj ka drugoj obali. Ako neko ovde ne napravi nasipe, kanale i ne nadoknadi štete, makar ovo uloženo, ne reprogramira kredite i ostalo, teško da će Irine i Franja ili Jusus Pahić sami moći da reše probleme. Najtužnije priče su onih porodica koje su u poplavama izgubile nekog dragog. Mnogo njih ostalo je i bez svojih domova, a šteta na poljoprivrednim usevima i na farmama se meri stotinama miliona eura. Zoran Spasić je srećan što ne pripada grupi najugroženijih, ali je Spasić farmu u Stalaću pretrpela ogromne štete. Naime, na ovoj živinarskoj farmi voda je počela da nadire i za jednu noć napravila je ogromne gubitke. Šteta je u ginuću roditeljskog jata Rosa 308. Na ovoj lokaciji imamo 24.000 roditeljskih koka. Od poplave je uginulo negde oko 4.000 roditeljskih koka. Ostatak